OMG, ljudi, bočni deo moga dvorišta. Idemo. Lajva, rođaci. Kažete, neće biti poplave. Tako ste rekli 2020. Sad i 21. Ja jedini sam govorio u selu da će biti poplave. Ko je vas slušao, ta je stvarno... Idemo bočnim delom dvorišta. Što bi rekli. Samo jako. Ali su vidi, ali uživaju. Guski, guski, guski. Reka Tamnava je ovako pravo, gore, 208 metara, dalje. Guski, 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 guski. Guskivo je, patak ludivo je. Idemo poslije iz drugog ugla, ljudi. Evo iz drugog ugla. Šta bi ja radio da sinoć nisam zvao da mi doteraju pesak? Ovo bi bila apokalipsa. Neki drugi ugao. Zašto uzimam reč iz drugog ugla? Pa drugi deo osnovne inteligencije kaže sposobnost nalaženja iz više uglova. Znači da pogledam iz više uglova da biste vi stvorili sliku. Evo pogledajte. Evo pogledajte. Tako da, šta da vam kažem, ja sam ovdje, branim kukuruz, ali, bože moj, ja sam uradio, ljudi, sve što je do mene, ostalo je sve do Boga. Znači, ima najbolju kompresiju urađena generalka, gledajte ovo. Znači, kompresija mora da bude od 4 do 4.8. Ne sme pređe 4.8, gledajte. I mora da vrati na 4. Tad je traktor 100% ispravan. Ja sam uradio sve što je do mene. Sam, i to sam, bez ičije pomoći. Neće niko da mi pomogne. Da koliko toliko zaštitim. Ja sam sve uradio što je do mene, ostalo je sve do onoga gore. Čisto da vas obavestim da je poplava počela. I šta drugo da kažem. Ćao ljudi. OMG!